Zdravo svima, danas pričamo o razlikama u nivoima znanja. Većina ljudi pita koji sam ja nivo, kako da stignu do najvišeg nivoa koji je potrebno za vaš posao. Kao prvo, u pitanju internacionalna skala koja se kreće od A1 do C2 nivoa. Znači imamo A1, A2, B1, B2, C1 i C2. To je internacionalna skala koja je usvojena pre svega za evropsko tržište, znači isto važi za španski, francuski, nemački, bilo koji drugi jezik koji učite. Sad, što znači ove nivoje? A1 je zaista basic. Možete da neke najosnovnije konstrukcije napravite, tipa My name is Rina, I work here, tomorrow I go out. Čak ne ste rekli ni I will go out na ovom nivou, još uvijek nemate to znanje. Tako na ovom nivou zaista vam je vokabular jako ograničen, to je A1. Ali dobro, to se brzo pređe, za mesec dana čak može se pređe bez problema, čak i ako nemate jako prethodno znanje. A2 je već malo složenije konstrukcije, recimo možete koristiti present continuous. I'm going out, I'm speaking with my mom, na primjer. Možete već pomalo ulaziti u future simple, I will do that later on. Ali da kažemo, to je negde kraj. Eventualno past simple koji još uvijek ne znate koristiti kako treba. B1 je već nivo koji predstavlja, kažemo, neku ozbiljnu. U smislu, vi možete koristiti dobro prošle vremena, možete koristiti dobro buduće vremena, u većini slučaja bez grešaka, možete sa nekim malim omaškom. Vokabular vam se dosta proširio, ovaj skok sa A2 na B1 traje mnogo duže, može po 6 meseci do godinu dana, zavisno toga od vaše volje, koliko ste spremni da uložite vremena i truda vaše engleski, da učite možda i čak i sa strane, u smislu gledate informativne videoklipove, da se zapravo zainteresujete za tu gramatiku, da je uočavate i u konverzacijama i u pisanom, kao da kažem i u nekom usmenom izlaganju. Ali ovo je također nivo da većina ljudi odustaje od učenja. Zašto? Što vam se već čini da vi to već znate, iako vam dosta vokabulara fali, što shvatite posle časom da vas dosta tereći vokabularom, da ih učite i učite nove reči. I s druge strane, napravljati nije toliko očigledan. Znači, od onoga dobar dan, učit ću kafu, do toga kažete šta se desilo juče, očigledan je napredak. Dok ovde negdje izgleda kao da vi sam učite reči i da kaskate u mestu. Ovo je neophodno da se pređe kako biste postigli jedan viši ozbiljniji nivo. Ovo je poznato još učenje jezika kao plato efekat. Znači, ako vi sad odustanete, vi ćete ostati na tom B1 nivou, možete što na 2-3 mjeseca da padate na A2 nivo. Zato je jako bitno da ne odustanete. Skok sa B1 na B2 nivo, ako budete istini ne odustanete od učenja, ako budete koordinacijskog časa koji će zaista dati rezultati, razvijeti vaš govor, traje nekad i godinu dana, zaista nema pravila, neko pređe za 6 meseci, to zavisi od toga koliko imate, da kažem, neki način sluha za jezik. To znači da neko kvantitalno neće skočiti, ali nekom će trajati 6 meseci, nekom 9 meseci. B2 je već ozbiljan nivo. Sa tim nivom možete položiti SC, TOEFL, naravno postoje posebno odvojene pripremnosti, zaista jako specifični, ali generalno ako ste vi pričajaki na B2 nivou, možete za 6 meseci da spremite, nije neophodno godinu dana, možda čak i brže. Na B2 nivou znači već možete da kompleksnije komunicirate, razmišljate na engleskom jeziku, imate priču bogat vokabular. Ono što možda malo nedostaje na tom nivou je recimo business English, to je malo formalni engleski kada je pitanje ekonomija, pravo, finansije, kada je pitanje možda neka, kažemo, malo formalnija pisana komunikacija, kompleksne rečenice, vama i dalje rečenice pomalo vuče na srpski, frazalni i modelni glagoli, idiomi, ljudi koji su u ovom nivou znam o čemu pričam, su generalno fraze koje koriste zaista native speakeri, da kažemo tako najjednostavnije, da ne bi sad učili nešto što vam ne treba. Sad, kad sa B2 skočite na C1, to uglavnom bude lakše, zaista toga će trajati, zaista bez svega od vas, koliko čitate, koliko razumete sadržaj na engleskom jeziku, da vidite na konverzacijske časove, to je najbitnije. Kada vi ste već na C1 nivou, vi možete apsolutno sve na engleskom, da se zove advanced level. Znači možete i složeniji izveštaj da pišete, možete čak pišete možete neki naučni rad na engleskom jeziku, možete kompleksne stvari bez problema da pratite, kao što je CNN, BBC, Forbes, NBC, dokumentarci i slično. Možete vi dokumentarci spretiti na B2 nivou, a imat ćete, pokažemo, neku otežanost, pogotovo ako vam tema nije baš poznata. Ako ste zaista ambiciozni, možete zaštiti C2 nivo. C2, mnogi kažu da je to native-like proficiency, što je čitava filozofija zaista native ili blizu native-a, zavisi od osobe, preferencije, kako će koristiti taj jezik, a generalno to je kao da ste gotovo native speaker. U tom trenutku vi apsolutno dobro vladate jezikom. Skok sa C1 na C2 je veoma lak i dolazi sa vremenom. Bukvalno ćete ga osetiti. Možete vi naravno znači položite testove, ali generalno CP koji je položio CA može posle par meseci ga položi, pogotovo ako je bio jači da se postigao dobre rezultate. Tako da krenete na časove, koji vam nivo potreban, pa sigurno B2 da biste mogli u poslom sve dobro komunicirati. Za oni koji žele više, bude apsolutno sigurno s takvom situacijom mogu snađu, tu i C1. Hvala vam puno na pažnji. Pozdrav!